Verovali ili ne, sad je 20 do 2. Došao sam ovde u 12.15, jer su rekli da će svečano otvaranje da bude u 12:30 i da će doći gradonačelnik Vladan Vasić. Gradonačelnika nije bilo. Zaista je predivan program bio, folklorni ansambl. Jedna devojčica je ostavila, ja bih rekao, najjači utisak i po njoj ću makar ja pamtiti ovu jagnjadu. A što se tiče same jagnjade, evo da vam kažem da ovo može da bude fenomenalna manifestacija. Domaćini su uložili trud, napravili plan. Sa leve strane se peku jagnjići, u sredini je program, a tamo desno su prateći programi. Nešto poput vašara, dva vejnika, žika peče, prodaje i ponovo peče jagnjad, ide sve dobro. Neko u šali reče, od jagnjete najviše ide domaća rakija. Ja sam probao i jedno i drugo i mogu da vam kažem, pod ovim vedrem nebom ispod Vidovića sve ide dobro. Sunce opeklo, nikome ne smeta. I da pozovem vlasnika automobila, sad ću ga snimiti, koga sam okrznuo. Krenuo sam tamo desno, međutim vratili su me nazad. Išao sam da smotam na desnu stranu i čuo sam da se desilo nešto. Druže, kad budeš video da ti je auto oštećeno, nije mnogo, javi se. Eto, evo ga Žućko čeka. To je to. Za kraj, hteo sam da imam ekskluzivnu izjavu kmetice. Dragana se zove. Međutim, Dragana me odbila, prosto je prošla kraj mene bez da se osvrne. Pitao sam je zašto nismo dobili poziv ili informaciju. Ona se zagonetno smeškala. Ponela je onaj hleb sa svećom i u posebnom odeljenju odvela sve članove svoje stranke. Možda tako treba. Eto, toliko odavde. Jagnjada je uspela i ja bih rekao da je peglana kobasica dobila veliku konkurenciju.